shvate šta je to duša ljudi naši da žele da unište nešto što je za njihovu upotrebu, za njih i za njihovu djecu. Ali dobro, da. Popravit će se to kad budemo sledeći kad budemo ugradili kamere na svaku ovaj, na svaku raskrsnici, da možemo da kontrolišemo celu tu priču, onda će sigurno da svijest polako da počinje da se kako bi se Kruševac na ovoj, slobodno možemo reći,
svetskoj manifestaciji našao kao i mnogo godina ranije. Evo, ako i Bata podrži tu ideju, mi ćemo uskoro biti i na Beogradskom sajmu. Imajući u vidu da ja imam jednu pesmu, a da je poezija meni zaista važna, ja ću pročitati jednu pesmu. Krugovi. Krugovi oko tebe, steže ti se svest, da li ikom srce zebe i boli ga tvoj neuspeh. Čeper se uz kičmu penje, sam sebi si dosadan, još samo akord pesme u krevet ćeš ostati. U snu sebi da objasniš sve strahove i svu zebnju i lepotu da pronađeš i novu idilu, novu prednju. Novi dan, izazov je veći, ko pčela sa cveta letiš na cvet, ko će tebe sada usreći kad tvoj nemir vrti svet. U daljini tutnji oluja, duša je struna na vetru, kud te to nosi životna struja, zna li iko na ovom svetu? Tvoji susreti sa javom, na vašaru ljudskom, otišle su sve devojke u noć, prošlost je sada svetlost. A sećanje uvek izgledi, krugovi se krate i prete, noće se i tvoje srce ledi, svi koji lete jedno sledi. Interesantan i
veoma neposredan razgovor obavila sam sa gospodinom Pavlovićem po njegovom proučenju Videški čarapanski red. Gospodin Pavlović obavlja dužnost savjetnika predsjednika Republike Srbije za kulturu. Uverila sam da će vam ovaj tekst biti veoma interesantan za čitanje, pa vam eto preporučujem. Zahvaljujem se. Inače, čovjek koji je radio, sarađuje,
napisao je jedno 20 knjiga, imao je i skoro promociju u Kruševcu, Rodoljubci i rodomrsci. Imao sam čast da sa njim radim intervju za list Grad i u mojoj knjizi koja će uskoro biti promovisana o najuspešnijim Kruševcima. Ja sam izdvojio samo jedno pitanje, odmah da pročitam njegov odgovor. Inače, intervju je na 4 strane, od 32. do 35. Znači, 7 pitanja, 7 pitanja, evo jedno. Kuda ide srpska kultura? Njegov odgovor je bio ovako kratak i jasan. Srpska kultura se danas nalazi na jednoj, možemo reći, raskrsnici. Ona u raskrsnicu dolazi sa bogatom nacionalnom tradicijom i nasleđem, gde pravoslavna vera i književnost zauzimaju dominantno mesto. Međutim, savremeno društvo koje utiče i na kulturne tokove uznakuje globalizacijskih kretanja, a to znači pod velikim pritiskom ekonomske logike i profita, a sa druge strane medijske industrije. Znači, srpska kultura se suočava sa velikim pritiskom zabave strane materializma i hedonizma. Kako će se odupreti ovim izazovima je veliko pitanje na koje treba odgovor da ponude ljudi iz nauke stvaralaštva, ali i politika srpske države. Srpska kultura će i u narednim godinama i decenijima biti u znaku napetosti između tradicionalnih vrednosti i raznih novotarija, koje obuhvataju brojne oblike imitacije pseudokulture koje dolaze iz industrijski razvijenih zemalja. Međutim, treba ukazati i na jednu struju stvaralačkih delatnika u okviru srpske kulture, koja se na jedan izrugivački i pocenjivački način odnosi prema vrednostima srpske nacije. Ovu pojavu možemo da imenujemo kao ideološku i političku instrumentalizaciju kulture i umetnosti. To može da se opravda slobodom stvaralaštva, ali treba uvek imati na umu da postoji i sloboda kritike takvih ostvarenja. Hvala lepo. Teologija pripada samo jednom autoru, jednom ali vrednom. Episkop Ruševački David, naslov teksta Svete moški i jedno sveti. I naš pravosvećeni vladika je danas na putu, ali se vrlo rado, zaista vrlo rado odaziva i stalnije već zadanim putom kulture. Rubrika eseji u kojima piše Ljiljana Nikolić, mladi profesor književnosti, književni kritičar. Ljiljana, ustani da te pozdravimo. Borislava Bore Radovića, velikog živog srpskog pesnika. Ona je analizirala dve pesme Bore Radovića. Mirjan Despotović, naš saradnik koji ne živi u Kruševcu, ja mislim u Požegi, ali tako, pisao je o knjizi Gorce Vlaković, Gordane Vlaković, našeg stalnog saradnika, o knjizi A vozovi su prolazili davno, naslov teksta Jedna književna alajija. Ljubica Petković napisala je tekst Krajina u srcu, o knjizi koju smo predstavili u Kulturnom centru, knjizi Veljka Stambolije, Prečanske elegije. Ne znam da li Ljubice nešto hoće da kaže u onaj jedan minut. Ljubice? Pozdrav. Hvala Ljubice. Milisa Varsić je napisala tekst iz pedagogije Interaktivno učenje. Ja sam pisala o knjizi Slobodana Cenca Sa verom i ljubavom pristupite, naslov teksta je višestruko korisna knjiga. I sada na kraju jedan sasvim neobičan tekst za rubriku eseji, ali nama nije prvi put da pravimo neke ovako, neko bi rekao ispade, ali neke čudne izlaze, možda odstupanja od onih običajnih i očekivanih tema. Ovde se bavimo kulturom u politici ili ponašanjem političara ili jedna mlada političarka je ispričala svoje iskustvo, Nataša Marković. Izvoli Nataša, mi jedan minut kaže. Dobroveče svima. Ja neću puno da govorim. Velika mi je čast što se moj tekst pojavio u časopisu Puteva kulture. Najveću zaslugu na to ima gospođa Jelena Protić-Petronijević, ona me je zapravo nagovorila da napišem ovako nešto, a zapravo odnosi se na period, moj period u političkim vodama.
ove godine jubile 10 godina se nalazimo u tom političkom životu, rekao i haosu, i jedno viđenje mene kao mladog čoveka na celu tu priču koja donosi sve nas u taj svet. Zapravo ono što želim da kažem, to je da kad budete čitali tekst, vidjet ćete jednu moju konstataciju, a to je da politika veliki porok od koga se ne može niko da se izleči i svako ko kaže da može, ja odgovorno tvrdim da laže, znači to je nemoguće, ali jednostavno ja sam to sagledala sa moje vremenske distance sada, kako je to bilo i kako šta je mene navelo da se ja da uđem u taj svet politike, a zapravo naveo me inat i jedna jako čudna priča ide svakidašnja. I apelujem na rukovodstvo kulturnog centra da nastavi sa ovakvim vidom izražavanja, da svako ko se bavi politikom ima svojih 5 minuta da ispriča ovim putem svoju životnu priču ili neku životnu priču koja je politika nanela, desila se u njegovom životu, a politika je bila uzrok, i da bude iskren maksimalno. Šta je poenta cijele priče? Pa poenta cijele priče da mediji, kako pisani, štampani, elektronski, koriste narod kao sredstvo za haos. Može da bude pozitivno i negativno, a ovo je pravi put da pokažemo ko smo, šta smo i koliko vredimo. Hvala još jednom, živjeli. Mi, od
nećemo nikada težiti radosti većine. Jer nalazim da je nepristojno smejati se dok neko dete od gladi ili straha umire, umesto dok se za dan ili dva stiže avion. Ja nikada u ovom svetu neću oprostiti nema, ni što je zemlju pod kojom hoda proglasio svetom i svoja to je na račun sila. Čovek je svet i gde god stopa njegova sine, tu je svet o sve, i senka, i dan što svane, i leba kojim se radi. Mi, od tuge rođenim odabrani, umrećemo lako, bez pompe i sete. A tebi, neka je Bog na pomoći.